Vidi ga, vidi ga, vidi. Kako će vam to? Ne znam, javit ću. Jesi upalo u mašinu? Ali strava je! Druga. Ja ni ne čuje sad, Ne čuje se sad, zato što sneg upije. Sve mu ušlo u hlađenje. Sad će da ga izdunu sa kompresorom. Izduvat ću ga ja, gledaj kako super izgleda, a? Vidi! Tu odleti na grob. Šta žalo, beš odavde. Moram spavati. Sutra imam bazan, ja. Evo, to ti. Ma šta mu mogu? Gori pale, evo ga dam. Neću. Dođi tu ispred kući. Ne, samo cepaj tu. Žužla, van. Nisu da vidim. Nismo li vidjeli? Jeste, gledaj. Ma koji šiš. A vidio da je stavno. Pa da. A on pored iz nekog Evo dana. možete kako što da krenu ja. Vaš je autobus. Onog našeg. Onog našeg. Ovog našeg jebote. A, što uprade? A? Što će da uprade? Što ono prodao? Čio? Oni su prodao meni da živim. A, taj sam. Pa evo sad vozi autobus. A, taj. Kaže, ja pa on ne kaže. Nema snage puno. Zaglavit će mu se menja. Evo opet policija, vidi kad vidiš sad. Bane! Policija! Vidi! Ne pokazuj, šta pokazuješ rukom koji kurac? Vidi usta. Mama! Teraj, samo teraj. A što se nalazi na vodi? Sad ću stavim na YouTube ovo. Samo mogu da mu uradim Pa ne mogu ništa, ne mogu da A to nije saobraćaj. A mogu ja da vozim motor ceo dan? Možeš. Evo sad, što sad ga ne uzmeš? A da dođe policija? Pa neće, aj sad ga dovedi ovdje. Ne da mi tata zima ja. Sad da policija odmah da dođe, ja mogu da vozim ovdje motor? Što? Kako to? Ne smiješ po zelenu. Ovo je bijelo. A ne smiješ mi kupući. Ovo je bilo. To ba ne. Ba, daj mi voziš. Može? Ne može. Pa možeš mi. Aj me voziš. Aj me voziš. Teraj, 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 teraj. Ali strava ovako je po snegu, a?
A nisu dodužuje da se čini da je velik, pa neće. Da. A? Pa da. A nisu to ti. Ali nema kasnije. Opa. Druga. Vi sa strane ne vidi se motor. Snimaj. A? Snimaj. On ne vidi kameru. Vidi. Više bi volio imam fotoaparat. Kako je to super. Vidi u kurac! Šta radi? To ti je penac, Sava. Evo druga. Ga maca. Šalim se. Ajde meni da vozi, molim te. Šta je bilo? Niko kod voda. Ajde i meni da probam. Hoćeš? Neće, zašto se jebaćeš kvačila. Neće. Pa de neće, ja im ne odvaja dobrem, mani me u kurac. Treba da mi sjebe Hoćeš na to. drugom apencu? A na drugo može da je ispravno kvačilo, ovdje nije ispravno. U mjestu. Ćao, mama. Ćao. Na svom. Svi što penac radi jeve u sunce. Molim? To ti treba Sava, a ne ovo govno. Znam. Kurac, policija bi ne bi me uvatila kad bi počela da me juri. Bi me uvatila? Ne, po ovim ulicama nema šanse. Oni narodačku mi ne bi uvatila, samo skenu u njive. O tako? Pa da. Vidimo usta, jao. A zima mu je. Neka. Nek zapamti kad je vozio po snegu. A seo je? Koji ludak. Kad mu uvati nogu. Tončak. Bolje ti da kupiš od onog svog drugara, ili ti kupiš ovako? Šta? Našao sam ti, dvije sunce ime. Dakle, našao sam ti zadnji točak od BTA i dok se zove i... Ujebem ti. I našao sam ti amortizere 1000 dinđi. 3000 treba bi dao. Bi dao za sve to. Oba dva amortizera. I? To je to. A ne piše tamo da guma je ko ovako, nije baš. Šta, točak i amortizeri? Sve, komplet, sve na točku, sem lanca. Samo treba da staviš. I amortizeri? Amortizera sam našao kod drugog. 1000 dinđi. To dobro. Ovaj... Gde je, u gradu? Ovaj drugi je, kako se zove amortizeri, ne znam, Tršić, tako negdje. To blizu? Pa vidit ćemo na internetu, nije blizu, to je u Srbiji, daleko je. Ima ovaj u Soliteri, ima 1500 dinara, dva amortizera. Dobro, baš je izgleda. Pita me da imamo ovo. Ma da.
Namesit ćemo, ne brini, samo da stigne da ja vidim šta fali i šta ne fali. Čekaj, ima bude sam mokar. To vade! Ja da spomenim. Ja stignu ko se zove test driver i gogo sad. Znaš mogu dobro? Ja ne znam ko je to. Imam 2 kurvete. Woohoo! Sad je mokar. Šta je Kiki? Šta je bilo? Ništa. Šta ti sad izneverio? Čuo sam sve. Imam što se komentar. Daj, hoću da probam. A znam da mi ne daš. Sutra, ako ga namestiš, ako stigne. Aaaa, vidi ga. Ujebem ti, gle šta radi. Vidi ga, vidi ga. A šta sad, da ja ne čujem, šta? Šta ga nagovaraš? Ma pita me zbog te iz igrice, dosta ga mi je napaljeno. Taj. Kupio sam Ford Mustanga, molim me da ga prodam. Gle. Šta zešam? To, ja mislim da imam sam sve na kazu. Ako mu kazu. Ajde. Pa reci, pa šta?
Šta Kiki? Ništa. Šta mu nije dobro? Ne znam što će mi kaže. Da ja ne čujem. Probaj ti! Da li ćeš da probaš? Ne da mi tvoj tata. Ma ne trebaju ti brzine, samo prva i gas. Mogu da probam? Ne. Vidi. U sunce. Tvoj telefon ti se sam otvario. Ja mislio da ste namestili motor pretvali da dođe. Neki telefon. Ide dobro, ovaj gled šta radi penac čovječe. To ti treba, Sale. A ja ne znam da vozim. Ovdje može automatik cijel dan. Ladno pa... A ne možeš nikako da ga doneseš. Ne mogu. I kako bi tata vidio bio. Vidi ga, sve će pasti. Ala ide ko blesav. Miši motor. Da bi si bade. Veš šta radi? Samo baca sneg. O! Ne mogu da padnu. O, kako bi ja mogu. Dosta je! Aj piči kući, jel polako? Polako! A namjerno žiga. Ti radite sad? A? Sad ćemo da idemo ovo da stavimo na YouTube. Ima kuđe jedan osobno. Moram ja da gantat da mi da automatik. Ajde. Pa neće mi da. Kaže si lud. Ugasi. Makni.